Ok. Dobro, čujemo se. Ajde da otključimo štopericu. I još jednu štopericu i da počnemo. Ja sam malo prolepšao slike umeđu vremenu, tako da su manje ružne. Gde je štoperica? Klik. Dakle, ovde sam provukao žicu kuda treba da se provlači, da kada se vidi šta treba da se vidi, da se ne vidi šta treba da se ne vidi. Dakle, šta je zaklonjeno, šta je iza torusa, šta je ispred torusa. Da, tako, dobro, u redu, činim se da je slika u redu i svetlo u redu. To je to. Dakle, šta je meni potrebno? Potreban mi je torus. Od materijala koji hoću da karakterišim. Vodite računa da je BH kriva karakteristika, ono što ću ja da merim je karakteristika jeska. Ali ako imamo od uniformno, homogenog materijala torusa, onda je to karakteristika torusa. Dakle, BH, ako hoću da merim, ja ću da dođem do njih preko uniformnog torusa, a ja ću zapravo da merim karakteristiku magnećenja jezgra, a ne samog torusa. To ću da vam ispričam malo kasnije. Dakle, šta ćemo mi da merimo? Mi nećemo da merimo B od H direktno, nego ćemo da merimo lambda od I, od struje magnetizacije. Ali polako, to je malo možda advanced topic, međutim, dobro je da se razume. I sad, šta je meni potrebno? Dakle, potreban mi je od jednog materijala koji hoću da karakterišem, da kažem da hoću da BH krivu merim. Pretpostavljamo da je to C. Onda napravim od tog materijala kojom merim BH krivu torus, taj torus je karakterisan sa LE, to mu je dužina srednje linije, karakterisan je sa area core, dakle sa površinom jezgra, onda on ima na sebi namotaj i na tom namotaju imam N namotaka. Kasnije ćemo da dodamo još jedan namotaj, ali polako. I to je to. To je ono što mi imamo na raspolaganju. Znači, šta ja moram da uradim? Ja moram da pobudim to jezgro. Dakle, ja mogu da snimim ovu karakteristiku magnećenja, ali ja mogu da snimim i neku manju karakteristiku magnećenja, na primjer, nije lepo početno crtanje, pa se nije lepo ni završilo, ovako, nije baš simetrično, mada ne mora da bude čak ni simetrično, mogu da imam nekakvu magnetizaciju koja je sa DC offsetom, da imam neku jednosmernu komponentu stroje magnetizacije. Dakle, ja treba da imam mogućnost da promenim amplitudu struje kojom pobuđujem jezgro, odnosno da promenim amplitudu jačine magnetskog polja koji pobuđuje mjesto. Dakle, i to treba da testiram. Kako to mogu da testiram? Prva stvar, ovako. Treba mi nekakav pobudni generator. To će biti nakon vrenja. Potpiše. Onda, ja treba da regulišem struju. Kako ću da regulišem struju kroz namotaj? Evo ga ovde namotaj. Taj namotaj je karakterisan sa N namotaka, sa LE, i sa area core, dakle, to je ono što imam, dakle, to je namotaj koji ima N namotaka, a jezgro, dakle, ovo dva, se odnose na jezgro, a ovaj broj N se odnosi na namotaj. Sad ovako, uspem da pogrešim i slovim, dakle, na namotaj. I sada, šta treba da uradim? Treba da na neki način regulišem struju. Kako ću da regulišem struju? Ovaj namotaj mi je otprilike kratak spoj. On ima i nekakvu induktivnost, međutim, zavisi od broja navojaka i od veličine jezgra, može da bude relativno mala induktivnost. Kako god bilo, ja da regulišem struju, to mi je lako da stavim neki redni otpornik koji je sa promenljivom otpornošću. Neka to bude R samo. Vidjet ću posle da li mi treba još neki indeks ili tako nešto. Takođe, nekad mi je povoljno da menjam i VI. Dakle, može i to da se menja. Vidit ćete posle kako sam za mrežni transformator snimio karakteristiku tako što sam imao i promenu VIN-a. Dakle, da sam menjao i VIN i R onako kako meni odgovara. Dakle, možete da menjate VIN, možete da menjate R, možete da menjate i jedno i drugo. Dakle, to su vam opcije. Šta je cilj? Cilj je da struju, amplitudu struje kojom pobuđujete jezgro, odnosno amplitudu H možete vi da kontrolišete, možete da menjate. Ok, to je jedan to. Drugi deo priče kaže treba da merim struju. Kako ću da merim struju? Ovako. Ja ću da merim struju tako što ću ovde da stavim otpornik RS, koji ću ovde da imam naplom koji će biti na horizontalnom osu, on će da bude proporcionalan K. I kako će to da bude? Biće ovako. Ovde će mi biti V1 koji je jednako RS puta I. A koliko je H, kako je veza tu sa H? Dakle, ovako. RS puta I. Evo šta će da bude i, dakle, V1 će da bude jednako RS puta a i, recimo, ovo da rešim koji je u gornjoj načinu. Dakle, i mi je jednako N kroz LEK, znači N kroz LE puta K. I to je to.
amperi po metru, amper metar po metru, sam ovako, da li sam se uradio kako treba, dakle, N i amper po metru, sam ovako, nešto mi je ovdje sumnjivo, dakle, I će da bude, da, I će da bude ne N sa LE, nego LE kroz N. LE kroz N puta, tako je, amper po metru puta metar, to je amper puta ohm daće volt, sve vreme, sad se dimenzijeno slaže. Evo vidite primjer kako mi je računsku grešku grubu našla dimenzijona analiza. Dakle, ja imam napon V1 koji mi je proporcionalan jačini magnetskog polja H u S. To je to. Sljedeći korak je malo problematičniji. Meni je sad potrebno da odredim dv po dt, odnosno treba taj b da dobijem kao integral. To određivanje integrala možete da radite numerički. Međutim, ajde da uradimo to sada krajnje jednostavno analog. Kako možemo to da uradimo analog? Možemo da uradimo analog na tako što ćemo ovdje da stavimo R integratora I ovdje da stavim samo jedan kondenzator koji će biti C integratora I ovdje će mi biti V2. Ok. I sad, što se događa ovdje? Kako ovo može da se ponaša kao integrator? Da bih rešio pitanje integratora, moram da analiziram prvo ovo predloženo kao ovo integratora, približno. Ali, ajde da uradimo prvo samo njega, odvojeno tačno. Dakle, ovdje će biti EI, ovdje će biti kapacitivnost integratora, CI, I ovdje će biti V2. A ovdje neka bude V, kako ćemo zovemo taj V, neka ga zovem VX za sada, pošto nemam neki pametni naziv, VX. Ok. I što bih ja želao? Ja bih želao da mi ovaj V2 bude integral VX, dakle, to mi je cilj. Da li može ovo da bude integral Vx? Da li može V2 da bude integral Vx? Pa može, ali približno. Ja ću sada prvo da pretpostavim da mi je modulo V2 u svakom slučaju od značaja mnogo manji od modulo Vx. Ako Vx dominira naponom, u tom slučaju napon na otvorniku Ri, dakle V na Ri, je jednako Vx minus V2, što je približno jednako Vx. U tom slučaju, ja već krenuh u približnu analizu. U tom slučaju, šta imam? Imam da mi je struja ovde, II, približno jednaka Vx kroz Ri. A koliki je V2? Aha. Pazite, ta struja II, pošto ovdje samo posmatram napon V2, ne vučem nikakvu struju, prolazi ovdje II. I ja znam da je CI dV2 po dT jednako čemu? To je jednako V2, jednako, pardon, II, što je jednako Vx kroz Ri. Odavde mi je dV2 po dt jednako Vx sa Ri puta Ci. Naravno, to su sve približne jednakosti zbog uvedene pretpostavke da je Vx mnogo manje od V2, pardon, da je Vx mnogo veće od V2, I onda vam je Vx približno Vx minus V2, dakle V2 možete da zanemarite. Dakle, zanemarivanje V2 je ono što je ovdje bilo najvažnije. Aha, a što imam ovdje? Ovdje imam da mi je, pazite, taj V mi je približno napon Vx. Dakle, imam da mi je dV po dT jednako V. V odavde, sa ove šeme, mi je zapravo Vx koji ovdje pretpostavljam. Dakle, ovdje imam neki mali V1, dakle, ovdje Vx, ću da smatram da je mnogo veći I od V1, dakle, po modulu neka bude. I onda šta imam? Imam da mi je dV po dT jednako V. To će biti Vx, Vx kroz N, A, C. A šta sad imam? Imam da mi je Vx odavde, jednako RC, RI, CI, puta dV2 po dT. I sada s ovim VX-om uskočim ovdje.
Sad ću morati malo da oslobodim još table. Šta mogu da oslobodim? Pa dobro. Neću ono da brišem tamo. Obrisat ću ovaj deo ovde. On mi je, da kažem, najmanje važan sada. I sad vidite koliko je problem kada nemate dovoljno tabla. Šta ćete da dobijete? Dobit ćete da vam je db po dt, dakle našao sam koliko je vx, dakle da je db po dt jednako. Vx sa nac, dakle to je rici kroz n puta r je kor, puta dv2 po dt. I to je ono što sam ja zapravo tražio. To je ono što sam želao. Zašto? Zato što sam hteo da imam napon koji mi je proporcionalno b-u. Sad ću da uzmem to da izintegralim i kad to izintegralim dobit ću da mi je b jednako r i c i kroz n a c puta v2 plus nekako b0 koji ja nikad neću moći da odredim na ovaj način. Dakle, tu integracijnu konstantu ne možete da odredite. Međutim, vi birate posebne slučajeve da koristite ovaj metod, a to je kada vam je pobuda simetrična. Kada imate osnovu da pretpostavite da vam je srednja vrednost b-a jednaka nuli. Prema tome, ako vam je b srednje jednaka nuli, onda vam je i v2 srednje jednaka nuli, onda samo gledate ac komponentu v2. A verovatno će vam ta ac komponenta, kada vidite kako izgleda kolo, sama pasti na nuli. I to je to. Prima tome, ja ću smatrati dalje da mi je b jednako, ovo je baš zatrpana tabla što mi se ne dopada, ali mi treba sve za kasnije zato što ću da još neke stvari, još neke šeme crtam. Dakle, b će mi biti jednako rici, što ima fizičku dimenziju vremena, kroz n ac puta v2. Dakle, ja sad imam b i imam h. Gde mi je h? Evo, v1 i v2. Evo ga v1. I što ću da kažem, recimo da nađemo koliko je v2. Znači v2 će biti jednako b, ne, nisam lepo napisao, drugačije ću da napišem, ovo bi više ne treba. Napisat ću nac prvo, n r je kor, kroz rici puta b. Evo jedne jednačine, evo drugi jednačine. I sad imate V1 koje je srazmerno H i imate V2 koje je srazmerno D. I na taj način ste približno dobili H i B. Gde su aproksimacije? Aproksimacije koje ću ja sada da zaokružim crvenim, pošto su dosta važne, su prva aproksimacija da je ovo V1 po modulu mnogo ispod Vx. A druga aproksimacija je da mi je po modulu v2 mnogo manje od vx. Dakle, ovaj vx treba da dominira. Dakle, napon v1 i v2 treba da budu stalno mali. Od toga ovaj napon v2 i uvek možete da napravite da bude mali koliko hoćete. Međutim, pravi problem će vam praviti napon v1. Dakle, jedna aproksimacija je zanemarivanje ovog napona, druga aproksimacija je zanemarivanje ovog napona. Dakle, treba napon koji pobuđuje vaš transformator da bude mnogo veći od napona na vašem strujnom senzoru i od napona na vašem integralićem kondenzatoru. I u tom slučaju će vam formule dati približne rezultate. Koje su te formule? Dobre rezultate. Približne tačnom rešenju. Koje su te formule? Ova formula za V2 i ova formula za V1. Ono što želim sada da proverim, što možda i nije loše da proverite svaki put, ja mogu sad uzmem da pogledam knjigu da li sam napravio neku računsku grešku, ali jedne da vidimo da li mi se dimenzijono slažu jednačine za V2 i za V1. Hajde vidimo za V2. N nema fizičku dimenziju, to je običan broj. R je kor, to je metar kvadrat. Kroz RI, to vam je, šta? To vam je ohm, odnosno volt po amperu. CI, to vam je kulon po voltu, dakle amper puta sekund po voltu. Puta B, a šta je B? B vam je, B vam je u Teslama, međutim Tesle mi nije zgodno, ajde mogu da postavim Tesla, nema veze. Vidjet ćete zašto.
Ajde sada da sredimo prvo šta se može srediti. Amper i amper se skrate, volt i volt se skrate. I sad imam Tesla metar kvadrat, dakle Tesla metar kvadrat, T metar kvadrat, po sekundi, je tako, što je jednako, što je jedno. Šta mi je Tesla puta metar kvadrat? Tesla metar kvadrat vam je Weber u sekundi, što je jednako. Sve glavna stvar, šta mi je Weber? Weber vam je volt puta sekund, znači volt puta sekund, pa to po sekundi, skrata se sekundi i ostane volt. Prema tome, ova se dimenzivno slaže. Šta se događa sa ovom drugom jednačinom? RS, to vam je volt po amperu, dakle to je ovom, pa L, E, to je dužina, ovom je u metrima, kroz N nema fizičku dimenziju, puta H ima fizičku dimenziju koja je amper po metru. Ovaj metar možemo da spustimo dole, da lepše izgleda, onda je zatrpana tabla, izvinjavam se. Metar i metar se skrate, amper i amper se skrate, dobije volt, dakle i ova se dimenzivno slaže. Dakle, imate dve dimenzivno složene jednačine. I šta ćete dobijeti u ovom slučaju? Uzmete i probate ovo da napravite i dobit ćete izobličen dijagram. On će biti izobličen tako što će ovde biti naduban, dakle, ovako će nekako, pogotovo ovde gde ide u zasićenje, gde je struja veća, tu ćete da imate veliko izobličenje krive. Dakle, jednostavno neće da daje dobre rezultate. Šta je uzrok tome? Ako preciznije analizirate uzroke, glavni uzrok će biti otpornost samog ovog nanotaja kroz koju protiče potencijalno značajna struja. I druga stvar je, može da bude problem u tome što RS, taj pad napona, RS ima veliku vrednost i pad napona V1, koji je proporcionalno struji, koja se pritom još izintegrali, može da pokvari rezultate. I uglavnom se ti rezultati kvare i zbog toga ovo kolo nije baš zgodno za primjenu praktično. Ali pre nego što pređem na tu analizu, kako može to da se uradi bolje, ja ću da uradim nešto drugo. A to je, pokušat ću sada da vam izanaliziram ovaj integrator kako treba. Dakle, hteo bih da vidim koji su uslovi, šta treba da važi da bi mi integrator, kada ne koristim aproksimaciju da mi je Vx, mnogo veće po modulu od 2,2, jeste, da tada dobijem dosta dobru aproksimaciju. Mislim da ovo, šta mi treba od integratora, već imam i od proporcionalnosti, tako da mogu da oslobodim ovde parče tabla. I kako izgleda kolo? Evo ga kolo ovde. Ajde da uradimo sada crvenom hemijskom, crvenim flomasterom, tačnu analizu. Šta će da uradi tačna analiza? Tačna analiza kaže sledeće. Ja sad neću da koristim ovu aproksimaciju, nego ću da kažem da imam Vx, imam V2 i interesuje me funkcija prenosa. Teorija električnih kola, interesuje me funkcija prenosa ovog kola. A funkcija prenosa tog kola, kako bi ona izgledala? Pa to mi je razdelnik napona. Dakle, imat ćete H od J omega, što će biti jednako čemu? A to će biti jednako, prvo imam impedansu dole. Impedansa dole je 1 sa J omega C integrator. Kroz impedanse gore, Rg, plus 1 sa j omega cd. A inače, to mi je h od j omega bilo definisano, mislim da nisam vam napisao to, to mi je v2 od j omega kroz vx od j omega. Dakle, ovo nisam podvlačio stalno, dakle, podrazumeva se da su u pitanju faze. Ok, dakle, uvek odziv kroz pokretu. I sada, malo ćemo da sredimo taj razlomak, dakle ova digresija je bila definicija, ovo bi trebalo zapravo da se nalazi ovde. Kad sredite razlomak, ovde ćete dobiti 1 sa 1 plus j omega c i r i. Dobro, i to je ta funkcija prenosa. Šta ja hoću? Ja hoću da funkcija prenosa bude takva da mi je vx, dakle moja želja bi bila, da je h idealno od j omega, tako da mi je vx jednako, znači da mi je vx kompleksno, fazor jednako ri ci, a onda imam diferenciranje, a to je množenje sa j omega, puta v2 kompleksno. Znači, h je od j omega, da to idealno bi bilo, opet isto, v2 od j omega, kroz vx
evo da napišem da su fazari, ovdje o tome, što inače ja nikad ne radim kad sam pišem, što je jednako, aha, V2 kroz Vx jednako 1 sa J omega E I C I. A ja sam umjesto ovoga dobio ovo. Sad vidite koja vam je greška i gdje vam je problem. Dakle, ja sam koristio aproksimaciju da je V2 mnogo manji od napona Vx da bih iskoristio ovakav integrator. Šta treba da važi da bi mi aproksimacija bila dobra? Ova dva izraza treba da budu bliski. A da bi oni bili bliski, ova jedinica mora da bude zanemariva u odnosu na J omega C I R I. Naravno, ovo ne možete da poredite, pošto su u pitanju kompleksni brojevi gde ne možete da definišete uređenost skupa. I šta onda morate da kažete? Morate da kažete da ova imaginarna komponenta dominira. Odnosno, da je omega C I R I mnogo veće od 1. To mnogo veće kažete recimo 100 puta ili tako nešto. Što znači da vaša frekvencija, šta mora da bude s njom, ona treba da bude mnogo manja od, pardon, da bude mnogo veća, jer sam krenuo od nje, mnogo veća od 1 sa R I C I. I to je to. Dakle, imate frekvenciju na kojoj testirate vaše jezgro, na primjer 50 Hz, ta frekvencija mora da bude mnogo veća od 1 sa RI puta CI. Prema tome, izaberite RI dovoljno veliko, CI dovoljno veliko da ovo važi. I sad imate kvantitativnu meru koja je laka da se izrazi u frekvencijskom domenu. Gde vam je greška? Greška je od ove funkcije prenosa koja je idealna do ove funkcije prenosa koja je stvarna. Dakle, ovo vam je bila priča koja je malo digresija od električnih merenja, koja se bavi teorijom kola i koja se bavi načinom aproksimiranja kada pravite merne sisteme. Kako i šta možete da zanemarite? To je jedan. Šta kaže drugi? Drugi deo kaže, kako ja da se rešim tog pada napora? Ja mogu da biram uvek RSD malo. Mogu da koristim strujnu sondu koja nema značajan pad napora na sebi, koja koristi magnetske efekte koje struja proizvodi. Međutim, ima nešto što nikako ne mogu da izbjegnu. A to je parazitna otpornost koja postoji u nama. I to ne možete, od toga nema leka. Šta je onda ideja? Ideja je da se uradi nešto drugo. A to nešto drugo je, sad ću da obrišem opet ovo izvođenje gornje, koje je bilo pitanje aproksimacije. Ja sam mislio prvo to da vam ispričam, međutim, odmah sam napisao finalni rezultat i finalno kolo, bez prethodne analize, pa sam se vratio na aproksimaciju. Zato je malo krivudav put bio u ovom izlaganju. E sad, gde smo sada? Treba mi crni flomaster koji piše, znam da od ova dva jedan piše. Mislim da to. Šta sam hteo sada da vam ispričam? Hteo sam da vam ispričam pitanje, a kako da se rešim pada napona usled struje koja magneti jezgro? Struja koja magneti jezgro nekad mora da bude znatna i taj pad napona može da se desi da bude važan. Da vam ovako pokvari, kako je prikazano, vašo krivo magnećenje. To se tipično, to se vidi odmah kad vidite krivo magnećenje, znate da li imaju problem sa otpornikom koji je prisutan u magnetizacijalnoj struji, da se vidi pad napora na tom otpornicu. Šta uradite u tom slučaju? Odvojite ovaj namotaj na dva namotaja. Napravite još jedan namotaj, preferabli bifilaran namotaj. Dakle, namotaj koji prati ove pogodne namotaje, evo ga ovde, kroz koji neće prolaziti struja. Dakle, isto će imati N navojaka, dakle NN, dakle, bit će prenosni odnos 1 prema 1, evo ga ovako, dakle, oni se međusobno prate. I evo drugi iznos. Dakle, V je bio po spoljnjim navojem, a ovo će biti plus minus V sekundara drugi navoj. Dakle, ovaj V se odnosio na ove priključke, a V sekundara se odnosio na ove druge dva priključka. Ne mora da bude prenosni odnos 1 prema 1, može da bude prenosni odnos 1 prema 1. Čitali sam ovo na lepo nacrto. Nisam lepo nacrto. Nisam lepo nacrto zato što nisam ispratio kako treba, evo ga ovako, evo tako, pa onda ovaj prolazi ispod, ovaj ide preko i ovaj će da ide preko. Evo ga, sad je sad je lepo nacrtano. Dakle, smisao je da ova, jeste, sad je nacrtano baš onako kako treba, dakle, smisao je da su zajedno obično, sečete komad žice, pa još jedan isti takav i onda zajedno motate, to je bifilarni namotaj, on ima veliku parazitnu kapacitu.
kapacitivnost tog memana, ali sa druge strane imate odličnu magnetsku spremu. I šta se radi u tom slučaju? U tom slučaju ovo kolo razdvojite na dva kola. Na jednoj strani imate ovako, V-in, koji je promenjivo. Dakle, vi možete da zadajete kolika će biti amplituda toga. Onda, imate potencijalno promenjivi otpornik, to vi morate da prosudite na licu mesta na koji način ćete da regulišete strugu. I onda imate pobudni namotaj za koji vas u suštini baš briga kolika mu je otpornost, neka ovde bude N, i ovde imate senzor RS sa koga skidate napon VI. Kolika je otpornost senzora, sada vas više neće biti briga. Dakle, vi ćete da pobudite ovo jezgro, pa ćete da ga pobudite, struje magnetizacije koja će da bude ovde, zvaće me. A onda uzmete i stavite drugi namotaj, kroz koji neće prolaziti nikakva struja. Prema tome, pošto nema nikakve važne struje kroz taj namotaj, onda neće biti ni značajnog pada napona na otpornosti tog namotaja. Šta uradite sa tim namotajem? Ovde ga uzemljite i tu morate da pazite. Ovde stavite otpornik od integratora ako imate analogni integrator, ovde stavite kondenzator od integratora ako imate analogni integrator i ovde stavite, ne stavite C, nego stavite V2. Dakle, evo ga V1, evo ga V2. Kako će da izgledaju jednačine? Izgledat će isto. Imat ćete opet da vam je V1 jednako šta V1, V1, evo ga, RS, LE, kroz N, puta H. Šta će da bude V2? V2 će opet da bude jednako NAC, kroz RICI, puta V. Struja kroz otpornik RI neće da bude značajna. To su vam obično stotine kiloohma vam je taj otpornik. Zašto? Da biste napravili onu vremensku konstantu RI puta CI da bude dovoljno velika. Da vam omega bude mnogo veće od 1 sa RI CI. Prema tome stavite da vam je RI dovoljno velika otpornost, pa neće značajna struja da prolaze tu. I to je to. O čemu morate da vodite računa? Morate da vodite računa da kada skačete sondu koja meri napon V2, masu od te sonde zakačite tačno ovde. Zašto? Zato što može da vam se desi prilično nezgodna stvar. Ako uzmete i tu masu, zakačite na pogrešnom mestu. Može da se desi da vam deo ove otpornosti je RS, da vam značajan pad napona uđe u vaš istis. Hajde da vam pokažem šta to zapravo znači. Kako je ovo kolo povezano? Ovo kolo je povezano na sledeći način. Dakle, RI, CI, ovo je povezano ovako i to je vezano na masu. Onda ova dva su međusobno vezane. I to je međusobno vezano sa ovom. I to je sve u redu. Međutim, gde protiče velika struja ovde? Velika struja ovde prolazi kroz narandžastu konturu. Evo ovde narandžasta kontura. Ovde vam prolazi velika struja. Ovde vam prolazi neka smešna struja, nešto malo, nekakvi mikroamperi ili tako nešto, a ovde mogu da vam prolaze amperi. I gde vi možete da pogrešite? Vi možete da pogrešite u tome što uzmete, pa kad merite V2, ovde zakačite vrh od sonde CK2. Vrh od sonde CK1 izvesno kačete ovde CK1. I onda gde biste vi potencijalno pogrešili? Uzmete pa zakačite, na primjer, ovde masu i ovde, ako imate dve mase, drugu masu. Dakle, masu od CK2 i masu od CK1. Zašto je to pogrešno? A zašto je dobro da zakačite ovde masu od CK2? Kada je to međusobno kratko spojeno. Jeste to međusobno kratko spojeno? Ali je međusobno kratko spojenu žicu. Pa onda, ta žica ovde ima pad napona koji ćemo, i otpornost koju ćemo da zovemo RŽ, otpornost žice. I ako CH2 nije zakačena ovde, već je zakačena masa ovde, onda napon koji ćete ovde meriti vam je napon koji je proporcionalan ovom V2, koji zapravo želite da merite, plus, dakle, tu će vam biti CH2, će da vam vidi V2, koji bi teorijski bio tu, plus R žice puta I.
I to je ono što ne želite. Zbog toga šta treba da uradite? Prvo, što se tiče V1, nemate baš Bog zna šta da se sekirate. To R žice će sigurno biti manje od RS. Prema tome, tu uradite šta možete da uradite, ali ono što bih vam ja preporučio kao najbolju stvar, to je da žice kroz koje ide velika struja, otkačite, stavite ih negde daleko. Da ovde kačete sondu za kanal 2, a za kanal 1 da ne dirate ništa, da ostavite tako kako da merite ovde. Pritom, R šanta treba da vežete negde blisko CH2. Možete ovde da uzmete da okrećete masu CH1 za sve sve jedno, da ne ide neka velika struja od mase do mase. To je sledeća tema koju ću vam pokazati. Eto, to je potencijalna opasnost. Šta se događa kod digitalnih osciloskopa? Kod digitalnih osciloskopa ćete uraditi sve ovo isto, samo što nećete da radite integraciju ovako analogno, nego ćete samo da skinete nakon V2. I onda ćete da saberete, naprimer, skupite podatke i realizujete integraciju numerički. Kako ćete da realizujete integraciju numerički? Tako što sabirate semplove i podelite ih sa, i pomnožite ih sa delta t. To kako ide, videli ste na laboratorijskim vežbama, gledam sada gde bih nešto obrisao, mislim da mi ovo više nije potrebno, to je pomoćno izvođenje. Dakle, pitanje je, imate odvirke napona V2, dakle napon je V2, i ti odvirci su V2K, pri čemu K ide, to je nekakav indeks, i on počinje sa recimo 0 i ide do 2499, jer imate 2500 odbiraka po jednom ekranu u vašeg osciloskopa. I između dva susedna odbirka, evo ovde, ovo će biti V2K, a ovo će biti V2K+1, je proteklo vreme, dakle ovo je jedan odbirak, ovo je drugi odbirak, proteklo vreme koje se zove delta t. Prema tome, kako ćete da dobijete integral napona dt? Dakle, integral od t, recimo i, do t j, od ovo je vreme koje odgovara indeksu i, a ovo je vreme koje odgovara indeksu j. Od V2 dt će biti jednako, to je numerička integracija, ali to je najbolje što možete da dobijete sa digitalnim osciloskopom, to će vam biti delta t puta suma od k jednako i do j V2K. I na ovaj način vi numerički u računaru dobijete taj integral. Kako je to urađeno na vašim laboratorijskim vežbama? Imate na laboratorijskim vežbama prikazano, a osim toga imate na laboratorijskim vežbama i source code koji implementira tu numeričku integraciju. Ovo je otprilike važan deo priče. Šta sam hteo da vam skrenem pažnju? Da vam pravi problem pad napona na ohmskoj otpornosti pobudnog namotaja i potencijalno na vašem šantu pomoću koga merite struju. Kako ti od toga možete da se odbranite dodavanjem još jednog namotaja? Taj namotaj ne mora da bude, ali može da bude bifilar. I te namotaje mi obično zovemo ovaj, kroz koji protiče velike struje, pobudni namotaj, može da bude motan debljom žicom, zato što veće struje prolaze. A ovaj drugi namotaj zovemo flux sensing, da on je onaj pomoću koga merite flux u jezgru. I na taj način možete da karakterišete materijale. Ili možete da karakterišete da ne svodite na B i H, nego da samo iskarakterišete jezgro, dakle njegovu krivu magnetizacije. Šta bi bila kriva magnetizacije jezgra? Šta sad mogu da obrišem? Mogu da obrišem ovo. Dakle, numeričku integraciju smo prošli. Ovdje ima puno nekih nevezanih tema, pa treba čovjek baš da drži koncentraciju i da bude odmoran kada to priča, da neko ne zaboravi. Dakle, šta je sledeća tema? Sledeća tema je bila kako da merimo karakteristiku magnećenja jezgra. Šta bi bila karakteristika magnećenja jezgra? Pa, karakteristika magnećenja jezgra je kakav vam je fluks u zavisnosti, a taj fluks vam je jednak B puta R je kvor, u zavisnosti od magnetopobudne sile F, koja je jednaka N puta I. Gde su mi jednačine? Evo ih ovde. Dakle, H puta L je jednako N puta I, to tako.
odavde vidite. Znači, h puta Ld je jednako n puta i. Dakle, to smo završili, dakle, to mi je jednako magnetno pobudne sile F. Gde to imamo ovde? Dakle, evo ovde. Dakle, Rs kroz n puta F. Ok? Dakle, h puta Ld smo zamenili sa F. A V2, šta je sa V2? V2 mi je n puta B puta area core, B puta area core mi je flux. Dakle, kad to upišem, dobit ću da je to jednako n kroz r i c i puta flux. Dakle, istovremeno, evo ga, karakteristika magnećenja jezgra. Magnetopobudna sila versus flux u jezgru. Magnetopobudna sila je kad radite ona modelovanja magnetnog kola električnim kolom, nešto što odgovara elektromotornoj sili, a fluks je nešto što odgovara struji. I šta još postoji? Postoji još jedan dijagram koji je potencijalno važan, a taj dijagram je dijagram zavisnosti, dakle, šta su bili dijagrami koji su merili? D od H, onda drugi dijagram je bio fluks od F, fi od F, i treći, lambda od I. Dakle, ukupan fluks na namotaju kroz, u zavisnosti od struje pobudnog namotaja. Kako ćemo to da dobijemo? Pa dobit ćemo na sledeći način. Dakle, šta je ovo? Dakle, to je Rs puta I. Zato što vam je F kroz N jednako I. Odavde to dobijemo. A šta će da bude ovde? Dakle, N fi je lambda, dakle, to mi je jednako lambda sa R i C i. Dakle, u sva tri slučaja vi dobijate iz napona V1 i V2 potrebni podatak. Ja ću to da vam napišem još jednom, dakle, prepisat ću vam te jednačine ovde i to očekujem da budete u stanju da izvedete sami. Dakle, šta je V1? V1 je jednako RSLE kroz N puta H, što je jednako RS kroz N puta F, što je jednako Rs puta i. Dakle, vaša nezavisna promenljiva, ja ću je poslati, neću poslati, neću sad, neću poslati zaboraviti, vam je ovo, odnosno ovo, odnosno ovo. Čime vi to podešavate? Izborom amplitude V i izborom otpornosti R. Dakle, koliko uštricavate struje koje magnet i jezgro, vam daje taj podatak. Šta je sa V2? V2 je jednako. V2 je M formula tamo, N, A, C, kroz R i C i, puta B, što je jednako N kroz R i C i puta flux, što je jednako lambda sa R i C i. Dakle, šta su vaše zavisne promenljive u ovom slučaju? U ovom slučaju to su B, flux i lambda. Ono što smo mi merili, to je zapravo zavisnost međusobna i lambda. Ok? Šta smo iz toga izvodili? Zavisnost karakteristika magnećenja celog jezgra. To je fluks i magnetopobudna sila. A ako je jezgro homogeno, dakle ako vi imate nehomogeno jezgro sa procepom, da li vi možete da ga merite na ovaj način? Nikakav problem, ja to redovno radim. Dakle, možete da dobijete lambda od i zavisnost. Možete za samo jezgro da dobijete fi od f zavisnost. Ali, ako hoćete B od H zavisnost koja karakteriše materijal, onda ceo torus mora da bude od tog materijala koji vi karakterišete i na taj način dobijete karakteristiku materijala. I ovako se mere vaše BH krive. Međutim, ni tu nije baš priča kompletna. Zašto nije priča kompletna? Pa nije priča kompletna zbog toga što ovo je poprilično nezgodno da se primeni ako imate merenje krive magnetizacije mrežnog transformatora. Šta je problem kod mrežnog transformatora? Zato što vam treba otprilike 220 V, a možda i više, da biste ga oterali u zasićenje. Vi hoćete da vidite u jednoj velikoj variaciji napona šta se događa sa vašim transformatorom. I šta ćete da uradite u takvom slučaju? U takvom slučaju, zbog bezbednosti na radu, ima smisla da uradite nekoliko stvari. A tih nekoliko stvari ću da nacrtam gde, ja mislim da mi više neće ovo biti potrebno. Uvek kod ovih slika koje su komplikovane da se crtaju, se ispostavi da mi je slika potrebna baš onog trenutka kada sam je obrisao.
tako da se nadam da mi se to sad neće desiti i sad me nervira što sam na loš način popunjavao tablu, pa onda ono, malo pišem ovde, malo pišem tamo, pa ne bude jasno, ali u knjizi imate urađeno prilično detaljno, a mislim da možete da razaznate šta piše na tablu. Dakle, šta ja hoću da uradim? Prvo što mi treba, ja hoću da se odvojim od mreže na svaki mogući način. Prema tome, evo mi ovde mreža, gde mi je faza, gde mi je nula, to me ne interesuje. Tu mrežu ću ja da zakačim na razdvojni transformator. Taj razdvojni transformator ima dobru izolaciju i ima odličan prenosni odnos 1:1. I ovde se kači mreža. Gde ste zakačili fazu, gde ste zakačili nulu, nema šta da mislite. To je to. I ovde ćemo da definišemo prvu masu. Dakle, na sekundaru tog transformatora ta masa je potpuno odvojena od toga gde ste fazu, da li ste okrenuli utikač ovako ili ovako, nikakve veze nema, to je izolovano. Da li udari u grom negde u komšiluku, nadamo se da će da izdrži ovu izolaciju. Sledeći korak je da ovde stavite varijacioni transformator. Taj varijacioni transformator je transformator gde možete pomoću blizača, to je suviše teško da donosim iz laboratorije da vam pokažem, da podešavate koliki napon. Imate jednostavno jedan klizač koji vam podešava broj navojaka na sekund. To vam je zapravo vaš VI. Onda posle toga ide otpornik koji možete da menjate po potrebi, da vidite dok hoćete da terete sa povodom. Onda posle toga imate vaš mrežni transformator, mrežni transformator, pa evo mu ga primar, i na primaru ću da merim struju. Ovde će biti RS i ovde ću da vežem CK1, tu će da bude napon V1. I to je to, to sam završio. I ovde imam, na primjer, N navojaka. Šta ću da uradim na sekundaru? Na sekundaru ću, evo ga ovaj sekundar. Taj sekundar može da ima N navojaka, ne mora da ima N navojaka, može da ima M navojaka. Ako ima M navojaka, challenge za vas. Gde će, šta će da se promeni? Šta je ovde ono što je važno, da, gde, koja će od jednačina da se promeni? To je pitanje za vas, možete da razmislite do kraja časa. Evo ovde ona masa koja je osetljiva, ovde mi ide EI, ovde mi ide CI, i ovde ću da kačem CH2, odnosno V2. I to je to. I ovo je šema koju možete da sastavite, i na toj šemi možete bezbedno da vršite merenje magnetizacije vašeg mrežnog transformatora. Jeste li shvatili koji je gde M? Pa M vam utiče, ono ne utiče na primer, i ne utiče na poput, nego vam utiče samo na V2. Zašto? Zato što fluks koji vi obuhvatate sa sekundarnim namotem nije više N puta AC, nego je M puta AC. Pa će vam i ovde doći M. A koliko je lambda? Pa lambda je M puta fi, prema tome sve ostaje isto dalje. Dakle, evo vidite kako možete lepo da iskoristite prednosti table i kako se lako prilagodi formula izmenjene situacije. I ovo vam je šema pomoću koje možete da snimite magnetizaciju transformatora. Kako izgleda magnetizacija transformatora u praksi? Ja sam to uradio i to se nalazi u knjizi, pa ću sada da vam prikažem knjigu. Dakle, ja ovde prikazujem ekran, ovo vas ne zanima, ali vas zanima ovo. Dakle, evo torus, ovo o čemu sam vam pričao. Kako se pravi integrator? Ovo je taj TI, to vam je proizvod RICI. Evo B od T0, to je problem sa kojim smo se sretali. Ovo je šema gde imate, dakle ono VX je približno VL, dakle ono što sam ja nazvao VX u knjizi se zove VL, ovo bi bilo. To je to, jednačine koje viče, ej, pa imam čak i ovo sa približnim važi, to je u redu, sa približnim integratorom, dakle idealni integrator i realni integrator, to je to, evo je veza koja treba da važi da bi integrator sa otpornikom i kondenzatorom bio dobar integrator. Evo je šema o kojoj sam vam pričao za popravku i evo je šema na kojoj je vršeno meri. Kako izgleda meri? 2 ampera po dilu. Dakle, nije baš, ovo mi je negde 2 ampera, ovo mi je negde 0,4 ampera ili tako nešto. To je najmanji slučaj, pa nešto veći slučaj. I kad vidite kod struje ovako izbočeno, to znate da već počinje zasićenje. Već vam posle na histerezisnoj krivoj pokazati gde to zasićenje nastupa. Ovde već imate duboka zasićenja. Ta duboka zasićenja vam se obično događaju kada vam naponska kriva prolazi kroz nulu. Evo ga ovde, prolazi kroz nulu jedno zasićenje, prolazak naponske krive kroz nulu drugo zasićenje. I evo pogledajte kako u tri slučaja vaše histerezisne krive izgledaju. Ovo je mala pobuda, to je ono što sam vam rekao. Promenom napona i promenom otpornosti menjate pobudu jezgra u zavisnosti od toga koliko histerezisnu krivu snimate.
Čime se histerezisna kriva meri? Što se kaže velika ili mala histerezisna kriva? Ovde sam išao do nekih, kao što sam rekao, do koliko ono veše, 0,2 ampere ili tako nešto, dakle neke male struje. Pa sam ovde išao sa strujom do pola ampere, pa sam ovde išao do kraja do struje od 1,5 ampere. 1,5 ampere puta 0,1 ohm vam je 0,15 volt. To je prilično veliki napon kada treba da ga integralite još tokom 20 milisekundi. I ovo su vam te histerezisne krive koje su snimljene kako treba. To tako izgleda. Onda to se toga verovatno ima još snimljenih heda. Ovo su snimljene krive i poređenje uređeno u slučaju da merite napon na namutaju koji je pobudni, to je crvena kriva, ne, to je plava kriva, i na namutaju koji je na sekundaru, šta je indukovano, to vam je crvena kriva. Vidite malo odstupanje. Gde je to odstupanje? To odstupanje se događa onda kada vam je najveća, kada vam je najveća vrednost strujno veća. I na osnovu toga možete da odredite kolika je otpornost namutaja. To je detaljno napisano u knjizi, malo je složenije, koristim i metod najmanjih kvadrata i koje što drugo, i iz toga je određeno negde čak i piše kolika je ta otpornost, to je nešto malo. Evo, 0,46 ohma. Dakle, tih 0,46 ohma vam je pravilo priličan problem, bi vam pravilo priličan problem da ste ignorisali tu otpornost i da ste snimali integraljanjem napona na pobudnom namotaju, a ne na ovom sekundarnom namotaju koji služi za merenje otpornosti. Na taj način se snimaju histerezisne krive. I nadam se da smo sada raščistili pitanje, odakle potiču vaše histerezisne krive sa osnova elektrotehnike. Vodite računa da ovde ne snimamo samo karakteristiku materijala. Na ovaj način meni obično materijal nije interesantan. Materijal imam takav kakav je i baš me briga. Mene obično interesuje jezgro koje sam ja napravio, da li sam ubacio nekakav procent, kakva je njegova karakteristika magnećenja lambda i. I obično to snimam. Pitanje za vas koje možda može da vam bude interesantno, kaže sledeće. Šta bi se desilo ako bih primenio integrator za merenje napona V2? Dakle, nisam lepo formulisao. Šta bi se desilo, dakle, u nekoj drugoj boji da postavim to pitanje, pošto nije mnogo važno pitanje, dakle, ovo je teaser, pitanje koje kaže ovako. Ja sada imam kolo gde imam nekakav napon koji mogu da menjam, evo, V-min, imam nekakav otpornik R koji mogu da podešavam njegovu otpornost da menjam pobud. Međutim, umesto transformatora, odnosno umesto kabela, ovde ću staviti ništa drugo nego otpornik Rx. I šta ću da merim? Merit ću struju kroz taj otpornik Rx. Znači, evo ovde, struju kroz otpornik Rx. Ovde će mi biti Rs. Ovde će mi biti V1. I tu ću da vežem CH1. Međutim, pošto ne mogu da induktivno spregnem sa otpornikom otpornik, moram odavde da skidam napon. Ovde ću da stavim Ri, ovde ću da stavim Ci i ovde ću da skinem V2, tu ću da zakačem CH2. Ok, to je to. Moje pitanje sada je, evo ga ovde, V1, evo ga ovde V2. Šta ćete dobiti? Kako ćete krivu da dobijete? I kako biste krivu dobili ako ne biste imali kondenzator ovde? Dakle, ako izbacite kondenzator, dakle, to vam je pod B, a pod A je sa kondenzatorom Ci. Dakle, pod B je Ci jednako 0. To je pitanje za vas. Toliko. Ja mislim da smo sada raščistili pitanje snimanja magnetizacionih krivih ferromagnetskih materijala i da vam je jasno kako se to radi.